Da, Biljana, čujemo se. Dobro jutro svim gledalcima. Najavila si ono što će se dešavati krajem ove nedelje, zaista jedna lepa, može se sada već reći, i tradicionalna sportska manifestacija, Fit Fest Black Cobra. Goran Krstić, možemo da kažemo, idejni tvorac cele ove priče. Goran je naš gost ovog jutra i potpuno spreman. Čini mi se, Gorane, kada bi sada krenuli i rekli za pola sata jedan trening ovde na trgu, vi biste bili apsolutno spremni. Odmah spremni da krenemo. Apsolutno spremni. Fit Fest, a pripremate se za nešto što će se dešavati u nedelju 28. Jeste, Ana, izuzetno smo uzbuđeni. Kažemo, osećam tremu svih izvođača s obzirom da je to u nedelji. Vrlo brzo, bliži nam se nedelja, još nekoliko dana. Drago mi što smo ovu emisiju napravili na trgu jer ovde se osjeća energije. Upravo ovde na ovom trgu u nedelju od 4 sata do 9 biće, znači, naš Black Cobra Fit Fest, koji ovog puta okuplja 17 izvođača, ako to uključimo i mene, Emanuelu, moga kuma Saleta koji će da se bavi zdravstvenim fitnessom, Marija sa pirotskim trubačima, znači preko 20 izvođača, bit će katastrofa, a katastrofa u pozitivnom smislu. Ima da zatresemo ovaj trg i ovaj grad, da ljudi osete pozitivnu moć rekreacije i zdravog načina, ne samo vežbanje, nego i mišljenje. Potrudili ste se ove godine da okupite veliki broj ljudi ne samo iz zemlje, već i iz inostranstva. Ko nam sve dolazi od instruktora koji se bave, da kažemo, fitnessom? Tu ima, jel tako, mnogo nekih podvrsta, ali vi ćete više o tome. Pa evo, hoću kratko samo da kažem, drago mi je da će ovog puta da dolaze, znači, doći će Aneta iz Mađarske, doći će Violeta iz Rumunije, doći će Marija Zeri i Dimitris iz Grčke, zatim tu će biti, znači, naša Miroslava Dimitrova iz Bugarske, koja je bila i prošla dva Fit Festa. Biće tu gosti iz Beograda, Pančeva, Bora, Zaječara, Leskovca, puno gradova, da ne nabrajam sve imena, to su zaista puno instruktorke, to su sve vrste instruktorke koje poznaju svoj posao, koje već učestvuju na tim master zumba časovima, i ne samo što se tiče zumbe, strong by zumbe, već i aerobičnih programa kao što je kardio pilates, kardio workout, taj bo, combat fitness koji ću ja da radim, i tako dalje, tako dalje. Pored tog osnovnog programa, važno je reći da će biti tu još interesantnih programa. Znači, ovo je jedan festival za sve uzraste, ali tako? Ima tu i za decu, ima i za one starije, ali ne mogu svi istim tempom, istim ritmom da vežbaju, ali tako? Vrlo zanimljivo. Biće izuzetno otvoren za sve učesnike, da svi ovde koji dođu, ne samo da nas gledaju, nego i da djuskaju. S obzirom da je Deda Sika u 84 godine, prošle godine i prepaše mogao sa nama da djuska na omladinskom stadionu gde je to bilo, mislim da će ovde sada svi mogu da đuskaju, maltene bebice od dve godine, kao što moj sin u dve i po godine već đuska sa mamom, pa do oni, da kažem, mladići od 100 godine. Svi će moći da đuskaju. Zumba program je prilagođen svima, to je jedan aerobičan ples gde ovako jednim lepim plesom uz jednu lepu zumba špansku muziku svi mogu da se rekreiraju, da se lepo znoje i da otprate celu koreografiju. A što se tiče ovih napornih programa, ja tu savjetujem svima da probaju kad su more, da sednu, da popiju vodicu i da se vrate. Moj program će možda da bude najovako teži program. Ja hoću da predstavim takozvani Brazil Butt Lift, to je program gde se non stop rade čučnjivi iskoraci. Zatim program Combat Fitness koji je sličan kao Total Body Jump, gde se rade borilačke veštine, ali uz mnogo prelaska u tu transverzalnu ranu, skakanje gore, skakanje dole, da ljudi vide da aerobik može da bude izuzetno naporan. Međutim, to će traje kratko, nekih 15 minuta. Ostali program biće prilagođeni i svima koji dođu da učestvuju. Ja zato pozivam svi da dođu ovde i da učestvuju sa nama. A ono što je najbitnije, bit će, znači, tu zdravstveni fitness. Saša Pešić, koji inače ima svoj centar zdravlja Demiris, koji se bavi zdravstvenim fitnessom, pomoći će ljudima za savjeti oko ishranu, potrudićemo se da dopremimo i dijagnostičku vagu, da se ljudi izmere i da dobiju neke važne savjete s obzirom da on radi u bolnici, da ti ljudi sutra mogu da odu tamo da se pregledaju i da u suštini ljudi koji imaju problema sa zdravljem preuzmu zdravstvene struke, što je pre svama nama rekreatorima i cilj, da ljude uputimo ko treba da se leči, ali da opet ne zaborave da je rekreacija možda kao preventiva najbolje lek. Veoma važno. I da ne zaboravimo, Marija i pirotski trubači, juče smo vežbali, ja i Emanuela smo
smo bili sa njim neposredno pre aerobika, odradili smo neke koreografije. Mario je rekao, gore, pa ovo niko ne može da izvede. To je dobra priprema za Guču, je li tako? Mario je spreman, ono što je on izveo, one numere, prilagodio nam je Michael Jacksona i Zumba, ovako da kažem, zvuke uz trubu. I ovo će po prvi put biti u Srbiji da smo spojili takozvani truba fest, kako smo, truba fitness, kako smo ga mi nazvali, da u zvuke trube mi igramo. To do sada se još niko u Srbiji nije setio i mislim da će ovo da budu da je jedan korak ka jednom novom, da kažem, fitness pravcu. Da, Pirot je bio mnogo puta pokretač dobrih ideja, eto pokretač još jedne zaista dobre ideje. Da kažemo na kraju ovog razgovora, satnica, ukoliko počinje program i koliko će trajati da ljudi mogu lakše da planiraju svoje i obaveze i eto dolazak na FitFest. Mene svi pitaju što se to stavi u četiri, bit će prevelika toplota, pa u suštini mi smo mnogo izvođača, svako ima svoj program, neki imaju po dva programa, zato smo stavili da to budu 16 popodne, znači 4 popodne i trajeće do 21 sat, znači 4 do 9, 5 sata biće, non stop će da se smenjuju, znači izvođači, neće uopšte biti dosadno, dosta različitih izvođača, dosta različitih energije koje dolaze iz različitih gradova i mislim da program od 4 do 9 to je neki minimum, kad bi se malo još raširili sa nekom pjesmom to bi trajalo mnogo više i to je to dokaz, pošto nas ljudi iz Srbije puno cene da sledeće godine možda to traje 2 dana, s obzirom da svi oni će ovde da noće, da eto, iskoristimo ljude, da možda smanjimo program, ali da 2 dana bude kvalitetan program i da ljudi ovako sa nama uživaju, da kažem, jedan malo duži vremenski period. Znači, nedelja, ova nedelja, 28. jul, 16. popodne, od 16 do 21 na trgu, dođite da zumbate, da se veselite, da igrate sa nama, da se pokrenete. Hvala Gorane, hvala što si prenao i ovog jutra zaista sjajnu energiju koju inače uvek prenosiš. Jedan od retkih gostiju koji tako pozitivno deluje ne samo na nas koji radimo u televiziji, već čini mi se i na sve koji nas gledaju. Hvala. A sad odjavim moj trening jednim jumping jackom. Tako je, ovo je najbolja odjava.